There we go. Whoa, pare, ti se boš. Ima jedno 700 grama. Jebati mi se štap. Ne mogu, ne mogu ništa, ne mogu. Puči mi štap. Da. Ovdje se zamotalo. Zato što se umotalo gore na vrhu štapa. E, beš mi sve, trebao sam ga baciti u vodu. Trebao sam ga baciti u vodu. Kako ne razmišljam, jebao me konj. Samo sam ga bacio u vodu i izvadio. Pomeri samo štap tvoj. Evo ga. Sad se skinuo vodu. Evo ga smuđić jedan na grbavu. Smuđ! Smuđ!
smuđ. Tokom bijanja bucova došao. Na brzo vođenje. Oslobodili smo ga. Lep smuđić.